Laki pronalazi vepra za par minuta. Laki, vrhunski pas, vrhunske genetike. Nalazi vepra za par minuta u gateru, javlja trak, oblajava ustrajno i oštro. Ovo je pas koji sam radi u prirodi. Oštrina mu je vrlina. Majka bela, otac pir golga prčina. Pas 4 godine. Vrhunska genetika. Što možete vidjeti iz prikaza. Pas potječe od vrhunskih pasa, besta, lokija, bele, pirga, dine, bobija. Ovo je vrhunski rad. Javio je trak, pronašao je vepra u gateru za svega 2-3 minute. Oblajava uporno, oštro. Samo za poželjeti ovaj pas može biti.
ovo nema država Hrvatska. Vrhunsko uglajavanje, glas ekstra. Oštrina maksimalna. Pozdravo Čondića, pas odlaja svojih 10 minuta. Vrhunski, ustrajno, bez prekida.